alles. So, und aufschreibt. Nein. Die. Die, ja. Jedna, dvije. Ja ću tri. I koliko važeš? Sve. Oj, kažeš, pratim te, sjedi i plači, 4 desetke. 4 asa, luzeru. A ti si prevarant. Sad ćeš vidit ko je prevarant. Evo ljudi, Poker Night je završio, Ares je, ja mislim, na prevaru dobio i osvojio sve novce, ali dobro, nek mu bude. Tražili ste, dobili ste, krećemo opet sare s ovim nezgodama. Lajkajte video, zapratite nas, dajte nam i na taj način podršku. U opisu videa imate merch, znači naše hudice i majice, uskoro i maskice, sare s ovim likom, vašim i našim najpoznatijim balkanskim malinoisom. Hvala vam na gledanju i vidimo se.